Beograd ovako nekako izgleda danas i dobra energija, iako je vrlo toplo u našem gradu. A mi nastavljamo priču o kulturi Beograda i nadovezujemo se na priču o talentima i o tome koliko je važno i koliko je teško da izgurate neku ideju koju želite u kulturi da ostvarite ili pak svoj talent da negujete i da živite takav život. Aja Jung sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Hvala i dobar dan. Kako su izgledali ti početci formiranja festivala? Zapravo, sada se danas vaše ime kada se kaže, dakle, bilo da je festival se odmah vezuje za vaše ime ili pak vi za festival, ali danas to sad već ima svoju priču. Međutim, koliko je bilo bojazni kada ste kretali na taj put? Koliko je bilo strahova i možda mogućnosti da odustanete? Pa sigurno da jeste. Taj prvi festival, a čak i drugi, su bili potpuni eksperimenti. Mi smo onako ušli goloruki u čitavu tu borbu i u ideju i u nešto veliko, zaista potpuno nespremni. I ja se sećam da sam posle prvog festivala igre prodala svoja kola, da smo ostali dužni umetnicima, da je to onako bio jedan debakl u svakom smislu. Osim u tom smislu kvaliteta programa, onoga što smo doveli i te neke publike koja je naišla. Već na tom prvom festivalu smo imali nekih 6-7 hiljada ljudi koji su pratili programe i prosto smo videli da postoji interesovanje za savremenom igrom, uopšte za tom nekom novom plesnom formom koja se u to vreme u Evropi onako pojavila i na svim svetskim relevantnim scenama bila u fokusu, rekla bih. Tako da, tokom godina festival je rastao, nije bilo nazad, nije bilo odustajanja. Nekako je sticao poverenje i institucija, i sponsora, i publike. I ovu poslednju ediciju koja se završila ove godine, 2015. smo završili sa skoro 22.000 ljudi koji su pratili festival. Tako da se zaista vidi taj neki ogroman pomak i naravno ono što ja uvek volim da napomenem jeste da smo se sve vreme takmičili ne samo sa ovde regionom i sa nekim manifestacijama koje se dešavaju redovno u Srbiji, već zaista smo imali tu neku vrstu utakmice sa svetom i po New York Timesu Beogradski festival igre je već poslednjih 5-6 godina u top 3, znači među 3 najbolja festivala umetničke igre u svetu. Da. Mi u emisiji za Beograd nekako podržavamo mlade talente i podržavamo našim pričama, intervjuima sa ljudima koji su uspeli u svojoj profesiji zapravo da podstaknemo, nekako želimo ljude da prate svoje snove i da i ovakve ideje neke slične ili možda manje ideje nego što je vaša zapravo sprovedu u delo. Šta bi bio vaš savjet? Dakle, savjet je nije baš zahvalno davati, ali možete im preneti iskustvo kako verovati onda kada nije baš sve kako treba. Pa ja mislim da je to deo možda i neke genetike i nečega što je priroda, ali u svakom slučaju ja veliki deo tog možda uspeha pripisujem nekoj vrsti discipline, izuzetne discipline i odgovornosti. Odgovornosti prema bilo kom projektu i bilo čemu što započnete, bilo kojoj ideji koju imate i onda nešto započnete da to isterate do kraja. I mislim da je to nešto što sam uspela da naučim i u baletskoj sali, a kasnije i na sceni. U onom trenutku kada vi izađete u program, kada vas gleda neka publika, neki gledaoci ili kada mi izađemo na scenu, tu znate da nema nazad. A svakako je da se dešava mnogo tih nekih zgoda i nezgoda zbog koje bi lako svako ko je normalan ili ko u sebi je to prosto ima ugrađene neke odustao prosto. Vratite se nazad. Danas ste imali situaciju da nema struje i da morate da vodite program. Tako i festival jedan, ja mislim da se pravi uz mnogo napora, uz mnogo izazova. Nema novca, znamo svi da prosto nema novca za kulturu, da su odvajanja mala, da je pažnja vrlo mala države i prosto u tim i takvim uslovima moramo da funkcionišemo i da pokažemo da postojimo. Da. Ali veoma mladi, dakle sa 17 godina osetite čar iz velikog sveta i Amerike i osetite i njihove daske na kojima zaigrate i vratite se ovde i ostanete ovde. Ali, dakle, verujem da je bilo puno prekretnica kada ste razmišljali da odete iz ovog grada i da svoju karijeru i negde drugde nastavite i završite.
Pa nekako mi se čini da ta moja karijera jeste bila internacionalna. Ja sam nastupala sve vrijeme na svetskoj sceni, odnosno na scenama van Srbije, istovremeno pokušavajući da održim taj neki kontakt i igranja i u Beogradu, odnosno u Srbiji. Ali u svakom slučaju mislim da je to jedna dobra škola i da sam se posle, ne znam, Nemačke, Grčke, Amerike, negde gde sam se duže zadržavala i živela, zbog Beogradskog festivala igre zapravo vratila i nekako ostala u Beogradu. Čini mi se da je to onako neki vrlo važan projekat koji se desio i meni u mom životu, ali i neka odgovornost prema toj publici, prema umetnicima, a s druge strane umeđu vremenu je nastala i Nacionalna fondacija za igru i njena baletska škola koja funkcioniše i na čijem sam čelu, tako da su sve to neki veliki projekti koji su me zadržali ovde gde jesam. A kako reagujete na ljude koji su možda u ovom trenutku zavidni na vašem uspehu? Zapravo, dakle, na samom tome što ste stvorili, a sigurno je da takvih ljudi ima. Kako da ne? Ova sredina, prosto to je nešto neverovatno, ali ovo je sredina koja ne prašta uspeh. Bilo gde da ste uspešni ili da se odvajate, izdvajate iz nekog proseka, znači vi imate konstantni problem i osjećate i ta saplitanja i omalovažavanja i ogovaranja i prosto ljudi imaju i neki višak slobodnog vremena koji upotrebljava se i kanališe na vrlo pogrešan način. I čak i u našim profesijama koje deluju onako lepo, vazdušasto, fragilno, dešavaju se... I preangažovano, opet ima vremena za... Neverovatne stvari, da. Prosto, eto, to je nešto što mene prati još možda od baletske škole. Pa ne, naučila sam ja da živim sa tim i praktično to možete i da kanališete kao neku vrstu pokretačke energije. Znači, to je taj neki inat koji je u meni vrlo prisutan i ja prosto kad se zainatim, sve mogu da uradim, sve mogu da završim i možda da nije bilo toliko prepreka i toliko onih koji su želeli da se sapletem i da padnem, možda ja ne bi tako dobro ni hodala. Da. A mislite onda da se zapravo na tu priču nadovezuje i negdje razlog mnogih naših neuspeha i, pa i situacije, dakle, u kulturi na koju se često ljudi žale. Dakle, niko da uradi nešto sam za sebe, mislim, ili su takvi ljudi malobrojni, nego je uvek lakše gledati druge, nalaziti mane i ne činiti ništa. Apsolutno. Ja mislim da je to i razlog naše stagnacije, da ne kažem nazadovanja. Zato što prosto niko ne gleda na sebe i u svoje dvorište i ne pokušava da to dvorište bude lepo i da njemu bude prijatno i svima okolo, nego baš nasuprot. Znači, onda svi oni koji nešto žele da urade pametno imaju problem. Jesu li postojali momenti u vašoj karijeri kada vam je baletskih cipela bilo dosta, kada ste hteli da ih okačite i ostavite? Kako da ne? To je nešto sa čime se igrač susreće malte ne svakog dana. Pa postoje te različite amplitude, znači onda kada smo zadovoljni svojim telom, kada ono prosto sluša, kada se potrefe i vremenski uslovi, i mentalni, i fizički, kada sve bude perfektno, onda naiđe naravno period kada telo se usprotivi svemu onome što mi želimo i što smo zamislili. I to je jedna stalna borba. Znači, onda i ono što na čemu uvek sam zavidjela svim ostalim umetnicima i glumcima i čak onim umetnicima koji izlaze na scenu, jeste to što oni mogu da igraju i bez zagrevanja i bez toga da su 1000 puta jednu stvar probali u baletskoj sali. Znači, da to sve bude kako treba. A kod nas nikada nije garancija, čak i ako se svakog dana u baletskoj sali, ako svakoga dana vežbate, može da dođe taj onaj trenutak koji, eto, prosto učini da nešto na sceni ne uspe ili da padnete ili da pokleknete ili da se nešto dogodi. Znači, zaista je igra... Što može posle da vas košta karijere, zdravlje. Apsolutno, igra je neverovatna stvar. Da, da. Mi ćemo često čuti takođe rečenice roditelja o devojčicama koje kreću na baletski put, da je to vrlo težak put i da negde, dakle, postoji taj određeni, hajde da kažemo, teror vaspitača, odnosno nastavnika. Jeste li se vi tako nekad osjećali? Je li ta disciplina zapravo toliko prisutna i tako teška?
Pa jeste, ali kad naviknete to, jeste jedna vojnička profesija, znači gde morate imati apsolutnu i disciplinu i poštovanje autoriteta u smislu da je pedagog za vas neko ko vas vodi, ko vas usmerava. Onda morate imati apsolutnu podršku roditelja, jer ne postoji nijedan baletski umetnik koji je uspeo u toj profesiji, a da nije imao tu maksimalnu podršku kod kuće. Zaista je to jako, jako važno. I eto, prosto mislim da jeste jedno odrastanje koje vam mnogo toga oduzme, znači ako to posmatrate na taj način, ali vam igra toliko toga lepog donese. I ako volite igru, vi zapravo imate čitavog svog života, tog radnog veka, imate osjećaj da ste se bavili nečim što volite, da niste išli na posao, nego da ste svakog dana ulazili u salu ili izlazili na scenu zato što je to vaš život. Šta Beogradu pripremate za kraj marta i početak aprila naredne godine? Nešto, bar malo što možemo da otkrijemo. Da, dolazi nam taj 13. Beogradski festival igre, već 13 punih godina i taj 13. Broj 13 će biti, ja mislim, srećan broj, najveći festival do sada. Po broju predstava, po broju država koje učestvuju, po broju zvezda, koreografa koji će doći u Beograd. Trajaće isto nešto duže od 19. marta do 10. aprila i ovih dana baš smo počeli prodaju ulaznica za nekoliko predstava u Centru Sava i nekoliko predstava u Beogradskom dramskom pozorištu. Još nismo čitav festival pustili u prodaju, ali evo možemo da otkrijemo da će festival otvoriti Holandski plesni teatar i to njihova prva trupa i to je jedna od možda najboljih, a svakako najskupljih evropskih trupa danas i radi se o jednoj fantastičnoj kompaniji. Beogradska publika ih već poznaje. Gostovali su već 4 puta na našem festivalu i to je zaista nešto što je vrlo, vrlo važno, prestižno, relevantno za naš festival kada o njemu pričamo u nekim svetskim okvirima i mislim da će beogradska publika pohrliti da vidi i ovaj njihov nastup. Mi se svakako vidimo do tada i pričat ćemo još neke beogradske i dobre umetničke priče. Hvala vam puno na izboru. Hvala vama.